2 sata i još su moji školski bili tamo koji se izvinjavaju. 7 dana su se lomili, da li da mi kapsi, da li da ne, da li da popusti, da li da ne popusti. Voli me, ne voli me, voli me. Mislim da će i koji kritikovati, čak mislim da su htjeli ovi u Valjevo da se pokažu, znaš nešto. Revnosti, da, ovi dobiju neke pojene. Ovo je reklama bila bukvalno, znači besplatno. Sad će ovi kritikuju verovatno. Jeste vi Front 69? Da. Idi na Front 69 i oni prenose. Ne, nemam live. A nemaš live? Ja to montiram pa pustim večeras. Čekaj Marija, ne ide live, ali bit će, montirat će pa će pustiti večeras. Da. Sedimo najnormalnije, nema potrebe ničemu za selfie ima. Nije live. Hoćete još? Nije live, ali dobro je. Hoćete još? Super. Mi dajemo podršku. Mi dajemo podršku, da. Tako? Dobro je bilo. Ja gledao danas ono, cijela Srbija je gledala. Ne smiju, oni su svi potrešeni, ne znaju šta rade. Zvunjeni. Shvataju da su zarobljeni, shvataju da, ali ne smiju da se otrgnu od posla. Tako da. Zato što u svojim glavama imaju pogrešnu percepciju. Znači, se kaže, naučeni misle da je to neki sistem. Koji sistem kaže kad nema ništa, samo na papiru. Što to je taj problem. Glavama ljudi, percepcije. Da, ne, njihove vizije. Ali uglavnom stara svetitelj ovaj gruzijski je rekao kako će Antikrist dođe da osvoji svet. Oni svi kažu mi radimo svoj posao, a sistem funkcioniše i ubija narod, znači niko ga ne zaustavi. A i nacisti su radili sve po zakonu svoj posao, nema šta. Sve je bilo da ubiva sta inercija. Iskoče možda, izmišljaju. Ja sam promislio na plašiti. Vlade znaju da nisam tamo. Kažete me ovamo na Vračaru, gde živi gde smo prijavili istine ljude kao održenje. Znaju da nisam tamo. Šta imaš da me tražiš, ja sam svi plašen. Nemoguće ne zna i preko telefona gde sam. Doćemo posle da vidimo. Ajde. Jesu li podeli neku optužnicu za vas ili su samo onako razređeni? Ja kažem da jesu sad. Niko ništa ne kaže. Pitaju me da dam izjavu, ako nešto da dam izjavu. Na ceo govor da dajem izjavu nekada na pamet. Zašto izjavu? Govor ne vađu. Oče, ja vam se predstavljam, ja sam urednik kanala Front 69. I nemate ništa protiv da zabeležim vaš razgovor sa divnim ljudima. Prvo sve snimiš, onda me pitaš je nema nešto protiv. Ono, da imam, nisam znao da li ćete ustati, otići pa malo da ali u svakom slučaju imajte poverenje jer pa šta ćemo, moramo da morate imate poverenje. Tako agresivno, informativno. Ja jedno što mogu da vas pitam, kako ste? Samo recite se dobro, ništa više. Samo recite, evo živ sam, dobro sam. Hvala Bogu. Srbija treba bude uz Hrista. Da će Bog, pa svi smo uz Hrista, a vi ste njegov glavni. Daj Bože. Oficir od njegove vojske. Nije oficir, on je naš Mojsije, novi. Pa naš spasioc. Spasioc nas, ako nas vi ne ujedinite nikom. Svetitelji su se držali u pokajanju neprestano i onda zbog toga su manje trpeli s polja nevolja. Mi to zaboravljamo i onda nas lupa ga šamara ko stigne. Glavna je stvar. Samo kroz stradanje spasenje. Oče, da li ste umorni, imali ste naporan dan? Nisam, posle toga sam Jurco povalio, 1000 stvari smo imali. Tako da ova moja ekipa malo smo kasnili sa vešće, tako ja sam mislio oni će, evo, i pošto sam Jurco po svuda, tako da smo tek pre par sati objavili, tako malo više se tenzija digla, ali nije bilo ništa strašno. Čak ni policija ne zna šta radi. Svi smo Ja gledali, mislim da će ih čak kritikovati jer ovo je... Svi smo gledali, imponovala je vaša smirenost, samopouzdanje, čovjek koji tačno zna. Još je bila zanimljivija poslije kad sam ja telefon. Prvo me pitao je li ovo live? Ovo nije sad, ovo nije, ovo je moj kanal. Svi bili fini. Čim su saznali da je live. Moraju za svaki slučaj. Ali okružilo je u nekoliko minuta Srbijom. Naravno. Neka ih sad. Čime? Ovo? Da. Ovo je Front 69, novi YouTube kanal. A šta je to? Je li to ono grupa 69, ono nešto u mišljenju? Pukovnik u penziji. Ali nemojte ništa, ja sam... Treba da odmarate prvo u penziji, pa posle kad se odmarate... Pa odmarao sam 20 godina i onda mi je dunulo da malo nešto treba. Da vojska se okrene i da bude na strani naroda, jer i oni su narod. Pa ja sam mali mrav, ja sam 2000. otišao u penziju
ne bih sad teo da budem ja u centru pažnje, ali evo možemo porazgovarati kad isključim, imao sam želju, ovo je zaista za mene lep trenutak da zabeležim, jer danas je sve se desilo, danas za nas iznenada, za vas ne znam kako ste se osjećali. Ja sam naučio da me nose u supa, ali ajde u Valjevo mi nije, ovdje u Beogradu me stalno nosi kad mi uhapse. U Valjevo mi ne ide, ajde za to, da ih mučim toliko, ali nisu znali šta hoće, znači Šta je bilo zvanično obrazloženje? 4 minuta govora u Valjevu na Litiji sve utorak 7. jer oni su počeli ovdje ovaj scenario kad sam ja imao zakazano na Litiju u Valjevu. Ja bi bio uhapšen i ovdje, vjerovatno da sam bio ovdje. Ja sam bio u Valjevu, ovdje je već počelo to, tako da... Oni su iz konteksta izvukli nešto. Sad, pošto se ovo okrenulo u Beogradu, sad su ovi posle 4 godine i 65 litija na kojim sam govorio jedno isto, sad me tuže za nešto od toga. Znači, Sad su vas primetili. ali kažu sami da su se lomili 7 dana, hoćemo li, nećemo li, da li da potežemo, da li da pustimo, da li da, znaš, nisu bili sigurni da li Ista kuhinja, da li ću da nastavim da radim za nešto ili neću, da li da me vate ili da ignorišu, znaš što je. Ovaj mi čovjek, koga poznajem, rekao da su se lomovi, 7 dana su lomovi, ne znaju šta da radi. Videlo se kad ste vi onako govorili, kad je rekao da uđete u auto. Istini Hristovo i oni rade svi za laž, bez obzira kako oružje imali, gube na kraju sigurno, tako da će Bog samo da se istraju. Onaj policajac koji je bio pored vas, bar što sam ja video, bio je bez teksta, bez boje, bez glasa, oči koje nisu bile žive. Pričao sam im o svemu, neprijatno im je, ali eto, svaki radi svoj posao, a sistem nas pojede. Što radim, gledam da prepričam ono što sam pročitao Svetih otaca, jer to nam je uvek bila hrišćanima merilo i putevodđa, sve ostalo je prelast. Jedan je duh Božji, on je bio u svetiteljima od Gospoda dat, a sve ostalo je đavo. I onda svaki car je pre imao savjetnika nekog svetitelja da vidi šta Bog hoćeš, želiš, kakva je volja Božja u svakom delu, da li je blagosloveno, da li nije. A ne ovo danas, većina ili ko lepše govori ili ne znam kakvi ritori, zato nas vara ko stigne, a narod ne živi u pokajanju i nema prepoznavanje duha Božjega i onda se dešava da naseda uvek kad đavo na kučka, da na euforiju, na neku lepu priču, na laž. Šta očekujete, oče, u idućem periodu? 100 godina smo u ropstvu, mi skoro da se slobodimo, ne verujem, ali da se moramo boriti, da su rešili da nas pobiju fizički i duhovno, to jesu, i da se moramo boriti pa šta. Gospod će na kraju dati pobedu, sada ćemo mi, ono što kaže, dočekati, nije ni bitno. Mi stariji 65 plus znamo o trilaterali dovoljno, o Smilje Avramov, o priči 71. godine, tako je, 71. godine odluka u 11 tačaka gde jedna kaže totalno uništenje pravoslavlja jer je na putu globalizma. Čak neki sektaši tamo i masoni ti u vrhu kažu da jedino pravoslavlje je vera, kad su videli, znači ima teologiju, ovo sve ostalo je laž, činjenica. Svako ko je realan će reći tu činjenicu. Apsolutno. Nema dve istine, nema dva Boga, nema dve crkve, znači ima jedan Hristos pravoslavni, sve ostalo je laž i prevara. I ljudi će odgovarati na strašnom sudu zašto stvarno nisu tražili Gospoda i oni koji su svesno grešili teško će odgovarati i oni koji su nesvesno. Šta su vas najviše pitali u prvim kontaktima kada ste izašli iz policije? Običan svet, narod, šta vas je pitao? Ja sam posle toga samo trčao po Valjevu da završim poslove, zbog čega sam išao, popravljao neke stvari, išao obišao braću kroz Gračanice. Obišao svakodnevica. Ma da, jurio više nego nisam nešto ni stizao da odgovaram, jer stvarno danas je prebukirano bilo, trebali su ovi moji da objavim ranije malo snimak i tako da je ostalo. Nikad nije kasno, ima uvek putevi gospodnji su oni koji određuju redoslijed. Dajte da okadimo malo, ljudi. Oni mogu da slome nešto fizički, ali vaš duh očigledno, evo ja sam malo, dok sam prilazio na ulici, ja nemam, mislim, vi ste me poslali na ulicu, znači isterali, prinudili su me na ovo, slava Bogu, ja ću i na ulici dati Bog da budem pravoslavan, sve ostalo. Da, ali ništa vi, ni manje ni više niste rekli ovih dana nego što pričate 4 godine. Neprestano ponavljam, ali ignorisali su. Znači, evo, 4 godine, 217 puta ti 4 sata u subotu zaostaviš ulice, saobraćaj, uplatiš sve regularno, litija,
ovi sviraju, većina ovi koji nisu pobožni povoli kad nas vide zaustavljanje saobraćaja. Garantujem da u Beogradsku hroniku dojadiše više tamo urednicima da nas klone prijave, ali oni su rešili da nas ignorišu, da se to ugasit će se samo od sebe, ali smo nekako istrajavali i pričali istinu. I ko zna, kad ti gledaš ovako nešto konkretno, ne vidiš šta je tu postignuto, sem što su mnogi ljudi tu kršteni, venčani, upoznali se. Kad kažete venčanje, u vreme kad sam bio u gardi, ženio sam se na dan Uskrsa i onda me bezbednost pratila, da li to ima neke veze sa mojim odnosom prema crkvi, prema veri i tako dalje. To sam kasnije čuo od dobronamernih kolega i bilo mi je baš čudno, ali to je bilo takvo vreme, 80. godina. Da. Ali hoću da kažem, pričali smo istinu neprestano, oni su apsolutno ignorisali, zatvorili sve medije, zatvorili sve patriotske organizacije, niko nam nije prilazio i na kraju, kad malo bolje razmislim, oni su udbi morali sve ono što sam ja pričao. To mi najdraže bilo kad govorim na 5 puta, svaki put, znači oni su sve ono morali da saslušaju. Mnogo puta mi je dao Gospod na osnovu onoga, ja ništa nisam znao, ja nemam nikakve dojave, nemoj, dobre. Komarci. Ja nemam nikakve dojave šta oni tajno rade. Ali na osnovu onoga šta oni objave u javnosti, ja iskonstruju odmah na osnovu iskustva i svega ostaloga iskonstruišem otprilike šta im je namera. Ja mislim da od tih govora mnogo puta se dešavalo da ih možda pomotim, da se čude odakle znam nešto, znači šta planiraju, što nikom nisu rekli. Jer osjećam to. Morali su slušati sve i vidio sam da je uvek omešanje. Jer čim te ignorišu kod da si mrtav, znači opasno si. Ne može se sve objasniti. Pogotovo ljudima koji su u sistemu ili takozvanim sistemcima. Njima je svest zaključana. Ja to tako gledam, iako sam sam bio pripadnik u određeno vreme, godinama takvim... Moje saučešće. Prihvatam. I trebalo mi je vremena zaista da neke stvari shvatim. Morate shvatiti jednu stvar, znači nauka je nešto što je jako naštetilo ljudima, možda ćete se začuditi. Ne, ja se ne čudim, ja sam istomišljenik. Neki starci sveti kažu, evo idete 100 puta brže nego u 19. veku, jeste li isto srećni ili nesrećni? Znači, mnogo nesrećni. Jeste li sa tehnikom unapredili život ili je u znoju pre, kad ste prostije radili, bila radost i bila saradnja i bile mobe i bila sreća i bilo zajedništvo. Znači, Adam da je imao struju, ljudski rod davno ne bi postojao. Nego je Bog odlagao zato što na zemlji da bi bio dobar moraš da se trudiš, moraš da se sužavaš, moraš se suzdržavaš, moraš se moliš, malo se ispovedaš, moraš se pričešćuješ, znači, a da bi bio zao samo se opustiš. I onda pošto je takva situacija, onda uglavnom više su ljudi podložni zlu i oni koji su podložni zlu gledaju što su više podložni, oni gledaju sve više da budu vlastoljubivi i da maltretiraju ove druge. Znači, što je luđi i tako da, ako im daš još tehniku, onda će ti izlijevo obavezno da se dokopaju toga. Apsolutno. I onda je Gospod odlagao, ali kad smo baš dojadili, hoćemo. Nažalost, nauka najvećima služi u loše svrhe. Ako bih vas ja sad upitao, da li ste čuli za izraz zlodemija, u nizu ovih izraza epidemija, pandemija, infodemija, kontradiktornost informacijama, ja sam ovih dana pred 3 nedelje, razmišljajući za jednu moju emisiju, došao na ideju, rekao daj da ja pustim taj termin, taj pojam zlodemija. Kako vama izgleda taj izraz? Šta je demija, pola ili demon, šta? Kako god. Pa ako je zlo, ne i u nizu epidemija, pandemija, infodemija, zlodemija. To, u smislu širenja zla. Upravo. Da. To nema šta da zoveš, ovaj haos možeš zvati kako god, nije dobar. Ali šta hoću da vam kažem, ako bi čovjek da postoji neka druga planeta pa da dođe ovdje i da vidi da smo mi ovdje kratkotrajni i da je Gospod došao, spustio se među nas i rekao nam da je gore glavno i evanđelje, kako se gore ulazi pravoslavno. I kad bi čovjek video šta smo mi sve napravili, koliko je sitnih detaljića ima u toj spravi sad, i kako je ludilo u automobilima, u mekanici, u ovome, u onome, on bi rekao vi niste normalni. Čovjek ne može da stigne. On bi rekao vi niste normalni, znači živiš ovdje tako kratko, a napravi si koji ćeš da živiš večno ovdje. I umjesto da gledamo na ono duhovno, mi smo se skroz zaglibili u materijalno, u olakšanje, u ugodnost.
Umjesto da tražimo ugodnost gore, mi tražimo ovdje i to je problem. Beži od Božjeg blagoslova, traži Božju moć. To je nauka. Ja, da ukrade, a kad bi moglo, to da je đavo pokušao Nađe đavo. Ja bih bio zadovoljan kad bi neko od vas još nešto rekao ocu, dobru poruku, da i to snimimo, da to bude primjer. Vi ste već ispunili kredit. Kad ga svi vidimo. Mislim da je gospođa imala... Sad je postao vidljiv, sad ga svi vidimo, narod će se probuditi i pobuniti. Čim počnu malo da vakcinišu, da vidite kako će se svi pobuniti. Vidite šta su radili sa ovolikom decom, koliko je dece već vakcinisano, dobili su autizam na pravdi Boga. Znači, to kad počne da se još malo, samo malo fali, podići će se Srbija, podići će se narod. Kad se podigne Srbija, podići će se i Evropa, podići će se svet. Ja poručujem svima, braći našoj, prvo Srbima, pravoslavnoj braći, da se drže ovog Božijeg čoveka, da svi pratimo njegov put, trebali smo to odavno da radimo. Trebamo svi da se pokajemo, prvo što nismo svake subote na njegovim litijama, na Božijim litijama. To je Bog poslao. Bog nam je poslao Hristovog vojnika koji će nas pratiti, koji će nam pokazati pravi put i trebamo da pratimo, znači, svoje srce, svoju dušu. Svako od nas nosi crkvu u svom srcu i svojoj duši. Svako od nas je borac za Hrista, ko je pravoslavac pravi, ko je kršten.